Sada jedna potpuno nova strategija, a to je dronovima, zapravo napad dronovima, i to je prilično oštetilo možda ono sve što nije bilo u planu da će biti oštećeno kada govorimo o značajnim postrojenjima unutar same Rusije. Šta to za Rusiju znači i uopšte kakve informacije dobijate o tome u samom vrhu Rusije, šta se u ovom trenutku dešava, jer znamo da su i tu smo imali nekakvo dve frakcije ovih generala koji su rekli ajmo ovo brzo da završimo, i s početka Putinovog stava da zapravo što manje civila strada. Međutim, ove brojke s kojima smo počeli i statistika ne govore u prilog tome. Ako govorimo o ovoj fazi, mi smo ušli u 5. godinu specijalne vojne operacije. Pa mislim da je strategiju sa dronovima u stvari nametnula Rusija, i to uz pomoć Irana još pre nekoliko godina, i da je Ukrajina svesna da i ona mora da menja svoju strategiju u skladu sa tim. Ali mislim da se ni Evropa ni Ukrajina ne zavaravaju da oni zapravo mogu vojno da poraze Rusiju na terenu i na frontu. Mislim da je njima glavni cilj sada da što je moguće više, ajde da kažemo, ometu Rusiju i da negde je zadrže na ovim trenutnim linijama fronta. To je njihov cilj trenutno, a oni se nadaju dugoročno da će se pokazati uz sve sankcije koje nameću Rusiji, uz sve moguće razne neke druge faktore subverzivne protiv Rusije, da će doći do u stvari jednog kolapsa unutar Rusije, do ekonomskog kolapsa, do civilnog kolapsa, i da će to izazvati haos u Rusiji, da vremenom ona neće biti sposobna više da vodi ovaj rat. Dakle, to je definitivno, ovo što smo se složili, rat iscrpljivanja, i ne samo to, već i rat koji se, možemo reći, širi na više frontova. Ja bi čak uključio i ovaj rat u Iranu koji se dešava, da će mnogo odlučivati u ukupnom bilansu ove borbe. Pre svega, ako pogledate samo cene nafte koje će da porastu za Evropu, njima će to biti veliki problem. Morat će time da se bave. Pa onda pogledajte Afriku, tamo se takođe vodi sve vreme front. Rusija je izuzetno prisutna. Pazite, neko može reći, a šta Rusija tamo može sada traži u Africi pored svih problema, ili pored svih ovih dešavanja koje ima kod kuće, odnosno u Ukrajini? Pa ima šta da traži, zato što imate zemlje Sahela poput Malija, Nigera, Burkine Faso, koje su izvršile antiimperialističke pučeve i koje uskraćuju resurse, konkretno Francuskoj i drugim evropskim silama. Pa kolonijalnim tim kojih su ih i mučili. To automatski dugoročno oslabljuje Evropu. Dakle, Evropa ne funkcioniše izolovano u svojim okvirima, već praktično sve svoje strateške resurse ima upravo toj Africi, u Latinskoj Americi, u Aziji. Dakle, to su sve frontovi koji su bitni, i zato je Rusija prisutna u Africi i intenzivno pomaže svim ovim zemljama. Evo, Lavrov je bio u poseti zemljama Sahela i nekim drugim, Gvineji, Mozambiku i tako dalje, upravo sa ciljem da se ojačaju ti bezbednosni razgovori, da se rusko prisustvo vojno tamo pojača i da pomognu tim vladama da počnu da suzbijaju, odnosno da u potpunosti suzbiju evropski kolonijalni uticaj. Evo, samo još da dodam na to, preko 30 zemalja Afrike je baš juče potvrdilo svoje učešće na samitu Afrika-Rusija. To je 3. samit koji će se održati u oktobru ove godine, a u Africi ima 54 zemlje. Dakle, to nije kraj. Dakle, još će tu zemalja potvrditi svoje učešće. To dovoljno govori koliko je velik ruski uticaj u Africi i koliko u stvari Afrika otvorena prema Moskvi. Šta su bili precizni uslovi? Neki su ih smatrali maksimalistički, toga se tačno sećam, a onda su nam objasnili da se upravo tako i kreće sa maksimalističkim uslovima da bismo došli do krajnjih ishodišta. Šta se postiže da bismo mogli, što se kaže, da se svira kraj? Ok, idemo do kraja, iscrpljivanje traje, ali kada je kraj? Jel su to teritorije? Šta se želi ovim ratom postići, kao da smo skoro zaboravili, što je logično jer je počeo pre 5 godina?
Mislim da će rat trajati onoliko dugo koliko Evropi i Zapadu bude bilo potrebno da shvate zašto je rat uopšte počeo. Jer ja mislim da oni od početka i dalje ne shvataju šta je zapravo uzrok rata i da je to predstavljalo njihovo mešanje u unutrašnju politiku Ukrajine. Da je to značilo da svaki put kada se pojavi neki kandidat koji čak ne mora ni biti otvoreno proruski, ali koji nije 100% za Evropsku uniju, on je bio nasilno skidan. Mi smo imali ne samo Majdan, setite se da je pre Majdana su postojale 2 ili 3 narandžaste revolucije, kako su oni to zvali. Dakle, svaki put kada se pojavi neko ko iole ne podržava tu evropsku politiku, on je bio nasilno rušen ili mu je bilo onemogućeno kroz evropske i zapadne službe da on dođe do pozicija moći. I dokle god Evropa ne shvati da je to uzrok problema, njihovo mešanje u Ukrajinu, ali sa druge strane i ukrajinsko podilaženje Evropi po svaku cenu. Oni su se od 90-ih, od kada su izašli iz Sovjetskog saveza, se potpunosti počinili svim zahtevima koje je Zapad od njih tražio. Oni su verovali da će uvođenjem i prihvatanjem tih takozvanih demokratskih vrednosti nekako brže biti integrisani u samu Evropsku uniju. To je bio jedan od uslova da, je li tako, Putinovih, odnosno Rusije, da zapravo ne postoji mogućnost da se Ukrajina uopšte priključi Evropskoj uniji. To je bila jedna od tačaka. NATO paktu. NATO paktu sigurno, ali mislim da i sama ideja ulaska Ukrajine u Evropsku uniju i nije baš realna i ona jeste stvorila određenu frustraciju u samoj Ukrajini. Ali upravo zato što ne razumeju da su oni iz perspektive Evrope, dakle Kijev, Ukrajina resurs za Evropu i da nije isplativo da ih uopšte uvedu u Evropsku uniju. Oni mogu najviše njih da crpe dok su oni van Evropske unije. Pogotovo zato što je to ogromna zemlja sa ogromnim resursima. Što znači da ne postoji iskrena ni namera zapravo da budu članice Evropske unije. Glavna namera Evrope je bila da se sruši Sovjetski savez i da se onda Ukrajina koristi upravo kao pešadija ili glavna pesnica imperializma protiv Rusije. To je sve vreme bio cilj, Rusija je to primetila i onda je počela bezbednosno da reaguje. I tako smo došli hronološki do ovog rata. I dakle, Evropa bi u nekom momentu morala sama u sebe da upre prstom, a ne u drugog, da shvati da ne može da ugrožava legitimitet Moskve, Rusije i Rusa, a naročito ne na terenu da ubija Ruse i da ih vijaju i da šire rusofobiju i tako dalje. Dakle, to je jedan proces sličan kao, pa možemo to porediti s ovim ratom na Bliskom istoku, gde sam ja i ranije pričao da u stvari Iran to pokušava da uradi. Vidite, njihovi potezi su takvi da na terenu pokušavaju da objasne da je Amerika odgovorna za agresiju. Amerika je odgovorna za zatvaranje Moreuza. Amerika je odgovorna i dokle god ona to ne shvati, a neće shvatiti dok im ne bude ugrožen materijalni interes, rat će postojati. Isti takav slučaj možemo... Po istoj dinamici i percepciji se treba da se iščitavaju ovi sukobi. Dakle, Rusija će svim sredstvima pokušavati u stvari kroz taj rat iscrpljivanja da oslabi Evropu do te mere da Evropa neće imati drugog izbora nego da sedne, da razgovara iskreno sa Rusijom i sa Rusima i da shvati šta je zapravo bio glavni uzrok ovog rata. Da, mi se malo gubimo. Ono što vas hoću da pitam, mi kada govorimo, kada kažemo Rusija, mislimo na ljude koji tu zemlju vode. Kada kažemo Ukrajina, takođe u savezništvu sa Evropskom unijom. Ali rat, naročito različiti su ratovi i povodi zbog čega, ali nikad ne čujemo zapravo ove ljude u anketama koje možemo nekad čuti, nikad ne shvatamo ove brojke na pravi način. Da li tom dinamikom vojnom će više iko kome imati priliku i da se obrati? Ako govorimo o tome koliko je života izgubljeno i na koji način će tu moći uopšte da se nastavi neki život. Ne pričam o zgradama, postrojenjima, već pričam zaista o životu, uzimajući u obzir da ipak ekonomija Rusije po svim zapravo magazinima svetskim, kada se izanalizira, ne ide baš to što vi rekoste, to je
Nije skupa igračka, već rat je skup. Znate kako... I sa jedne i sa druge strane. Možemo da se vratimo na pitanje koje smo postavili, odnosno koje ste vi meni postavili na početku agresije američke na Iran. Čemu sve to? Zašto sad taj rat? U suštini ja se stalno vraćam na to da je u konkretnom slučaju Irana potrebno Americi da otvori tu zemlju za svoj kapital, za svoj društveno-politički uticaj, kako bi onda mogla da iskontroliše njihove resurse, njihove ljude i kako bi vremenom oslabila saveze koje postoje među zemljama globalnog juga. U ovom slučaju imamo savez veoma jak između Irana, Rusije, Kine i nekih drugih zemalja. Ma je tu Kina u stvari glavni problem? Doći ćemo do Kine. Pa ne, ali u krajnjem ishodištu. Jeste, tačno je. To je tačno. Slično tako, kada napravimo paralelu sa Rusijom, Rusija jeste krenula iz bezbednostnih razloga u ovaj rat i ušla je u taj sukob. Ali vidite, oni su među vremenu polako počeli da se pomeraju na pozicije Irana u ekonomskom smislu. Zato što je preko 50 zapadnih kompanija napustilo Rusiju, automatski zbog rata. Drugih 50% koji su ostali je Rusija ili navela da posluju po njenom biznis modelu, tako da ne mogu da izvlače višak vrednosti iz Rusije. Morali su da se rebrendiraju i tako dalje. Ili je prosto nacionalizovala neke i uzela njihovu imovinu, konfiskovala na način na koji je to uređeno. Beža oligarsi, kažu, iz Rusije. Da, to je sad naslov veliki, beža oligarsi. Dakle, to je ta ratna nacionalizacija koju je Rusija sprovela i ona će vremenom, koliko ovaj rat bude trajao, se približavati tim pozicijama ekonomskim. Dakle, udaljavaće se i dezintegrizati, naravno, i zbog samih sankcija je ona dezintegrisana iz zapadnog tržišta. Tako da su to će biti još jedna velika prepreka i za samog Trumpa, koji recimo sve vreme priča kako bi on našao nekakav zajednički dogovor sa Rusijom, pa eto i taj navodni Anchorage bi navodno je trebao da bude korak ka tome. Međutim, što se Rusija bude ekonomski udaljavala više od Zapada, to će biti teže i poverovati, tako je, a poverovati bilo kome na Zapadu i zato kažem će se ovo na kraju svesti na rat suvereniteta ili ko tu može duže da izdrži, ko će se pokazati da sistemski može duže da izdrži.